Vanja, dobro jutro tebi, svim našim gledocima i čestitam slavu grada, veliku gospojinu ovde u hramu Spojene presvete Bogorodice, u velikoj u toku liturgija, njegovo presveštenstvo, vladika Niški Arsenije već tu sa sveštenstvom, ima naravno i mnogo verujućeg sveta. Ove godine, lepo si rekla, pod specifičnim okolnostima obeležavamo gradsku slavu, a ovde i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, gradonačelnik Niče, srećna vam slava svim naravno građanima Pirota i hvala što govorite za naš program. Hvala, evo da iskoristim priliku da zaista svim Pirićancima čestitam gradsku slavu. Kao što ste i vi rekli, malo u specifičnim okolnostima, u nadi da će ovo što pre proći. Ove godine nema gradske litije, ali daj Bože da je već sledeće godine bude. Od kad smo uspostavili i vratili gradsku slavu ulicama našeg grada, pre svega započinje naravno svečanom liturgijom, lepo je bilo i odati kroz grad Litijski, slaviti u zgradi opštine. Ovoga puta će sve ovde biti u dvorištu Tijobarske crkve, Saborne crkve, crkva koja je posvećena Uspenju Presvete Bogorodice. Drago mi je da je tu i ove godine sa nama vladika i mislim da će ceo dan proteći onako svečarski i kao što smo i predvideli. Mi smo vas po znacima navoda oduzeli na kratko, svi oni koji žele mogu da stignu u 10:30 je ovde ophodu kod crkve, rezanje slavskog kolača, pretpostavljam da ćete se i vi i njegovo presveštenstvo obratiti narodu posle. Pa verovatno, dakle, očekujemo da se do negde 10:30 završi liturgija, onda je ophod oko crkve i sečenje slavskih kolača. Zašto kažem slavskih kolača? Zato što je ovo i crkvena slava, slava ove crkve i gradska slava, tako će biti dva kolača. Već ima dosta naroda u crkvi, ne znam da li da pozivamo, nekako smo rekli da bude manje naroda, ali da bar svi osetimo taj svečarski karakter, svečarsku atmosferu, jer je ovo zaista slava svih nas. Vaš peti mandat na čelu ovog grada, po mnogim dobrim stvarima će se pamtiti naravno ti vaši mandati, ali jedna od stvari koje, eto, ostavlja utisak i taj povratak veri, mnogo je uređeno i za hramove, vraćena slava grada, mnoge te manifestacije, plivanje za časni krst, sve to negde tamo od 2000-ih na ovamo, kažem, i po tome ćete ostati upamćeni. Pa ja mislim da je veliki period od 45. do 90. negde ostavio dubok negativan trag na naš narod i da ko zna koliko decenija će trebati da se mi vratimo našoj veri, korenima, dobrom vaspitanju, sve je to satkano u našu veru, da budemo pre svega dobri ljudi. To smo pokušali ovih decenija i po i više unazad da vratimo, kao što ste i rekli, kroz plivanje za časni krst i kroz povratak slave, 28. avgust, litija kroz grad, svečana liturgija, kroz obnovu mnogih crkava i manastira, dakle obnovili smo i ovu crkvu, Pazarska crkva je obnovljena, Bože zdravlje, obnovit ćemo potpuno ikonostas Pazarske crkve koji je po ljudima koji su to razumeju veoma, veoma vredan, jedan od najlepših u Srbiji, dosta velika obnova i dosta to košta po nekim projekcijama preko 14 miliona dinara, ali to ćemo obnavljati u fazama. Dakle, želimo da kroz obnovu crkava, manastira, vratimo ljude, da pridobijemo ljude, da svako od nas nešto malo priloži i da se tako učimo ponovo veri i vrednostima koje vera propagira. Znali su to da prepoznaju u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, sami kažete i ovoga puta vladika Niški, sadašnji patrijarh i ranije dolazio, prepoznaju te pozitivne napore da se narod vrati veri. Naravno, pa to je pre svega njihova misija i kada vide da kod nas ima takođe pozitivnih razmišljanja na tu temu, inputa da tako kažem, onda mi to zajednički radimo. Vladika je juče služio večernju službu u manastiru Sukovo, ovo je i slava manastira Sukovo, tamo ima dosta vernika takođe i sinoć ih je bilo i od jutru ih je tamo dosta, očekujemo i deo njihovog bratstva da se priključi našoj slavi, odnosno službi, i da sve to zajednički, baš liturgijski, zajednički proslavimo. Eto, pošto ste rekli da nećemo pozivati ljude, da ispoštujemo i te mere bezbednosti, neka poruka za sve Piroćance koji nas sada gledaju direktno na ovu slavu grada, na ovaj dan. Pa ja im samo želim mirne dane i puno zdravlja i da u buduće slavimo u, da kažem, da budemo svi skupa, da bude sledeće godine litija možda najbolja i da nadoknadimo nedostatak ovogodišnje litije. Lepo. Eto, Vanja, čuli ste, poštovani gledaoci, tu se negde slažem s gradonačelnikom, da ispoštujemo ove mere bezbednosti, da proslavimo ovako na specifičan način ovogodišnju slavu, a da se
na dogodine okupimo u što većem broju. Toliko za ovo jutro iz Hrama Uspijanja Presvete Bogorodice.